nemoguće šta se desilo. Simi. Hajde, evo, gledat ću. Muk, soš gledat? Ne možeš ti sad gledat sa mnom. To ne možeš. Neću da zna zvučnike, puštam i to i to. Hajde, Muk, da gledamo, da vidimo šta je ovo. Gdje je Jasko? Gdje su ovi moji? Evo me u live sobi. Hajde, Jasko. Hajde, gdje je Seka, Arko. Hajde da vidimo malo. Hajde da vidimo malo. Hajde. Da vidim pa. Video. A nisam gledao, ali svi hvali ovaj video. Znate li vi to, prijatelj? Da, hvala. Brate, frajer je za dan, ali stani. Frajer je, ali frajer je za dan, ma na stranu one jebu njih, nego frajer je za dan 700.000 napravio. Ne, ne. Tako da ljudi, dobrodošli na klip. Hvala smo video. Ozbiljno. Ne, jeb. Hajde da vidim. Prošle godine sam preživljavao, pre 3-4 mjeseca isto sam sa Mitrom. One nešto znaju, one nešto, što je neko žena. Evo me bio u Tesla pubu. A ti već došao, Sanele, jel? Jo, ja nisam taj tip, ja sam ti više zna Jacko za masline. Jel te Seka? Ja sam Fino, više masna, za masline. Ja pa da, maslina i laganina. A ja pa nema men tih Tesla pubova, nešto. Mani se tog, ja ne izlazim, brate, više. Ajde da vidim. Njega zoveš na uštipke, argetu da. I to to. Stala, pa brate, pišem ti, Džemiba pišeš, Sanele, ba. Brate, meni je Instagram novi, jel vama novi Instagram, ljud? Meni se sve porke izgubile, evo. Imao sam sve porke, sad su mi porke u zahtjevima. Evo, imam primarno općento i zahtjev. Jel se vama Instagram, ljudi, stari vratio? Ja ga nemam nikako. Ne, meni se Instagram, sad su one male tipkice i ono sve. Ja sam čitav dan dole, pored tebi. Samo na se zidi, jel jo? Ozbiljno. Da. Trebao sam, vidi ove gdje je legla. Mala, vidi tuškice gdje je legla. Završi ova. A? Šta ja sutra imam? Sanjale, hajde posle dva. Imam sastanak ujutro neki, imam oko 10. Pa posle dva, brate, da idemo. Pušt čišu. A, može, Jasko. Može, može. Pa ja ba. Ajde da vidimo malo rođendan. E, jesi išao mu kad van? Šta ti reče Allahu, da? Jesam koji ti. Svi još to ga zavi, moj brat, ja ne. Jo, jebala me klima na Antkova. Što neće Simiju na rođendan? Pa, brate moj, kad bi očeo tamo sve bi im trebe zbario, jesi ti lud, bola? Dobro, Lela, ne gledaj me tako, inače, mi Bošnje, gdje god se pojavimo, vole nas ljudi, jednostavno, naš karakter, našu priču i naše ponašanje, razumiješ? Istina, mi smo istina, toliko zanimljivi, istina. Pogotov ja, ja sam najzanimljiviji frajer na Balkanu, razumiješ što tako? Ja, što imam taj šarm priču, ali ne, imam tu grancu, da, zid, da. Pa, jel tako? Istina, istina, i on je, i on je istina, istina, je cure, kad sam navili, što kad istina, došla. Istina, istina, sve, Klija, podrži me, odrepu jednu. Sema, hvala ti na 2 eure. Hvala ti, brate moj. Ja sam mu dajmo cit. Dobro, može Sančara, može ljubav, bratova. Poslije dva ti piši. Joj, Lejla je... Uff, sad si ti najgora, sad ne smijem, jel de? Sad mi je najgori period, Jasko moj. Ja, opet, kako brzo dođe taj period, majko moja, ja ne mogu vjerovati. Lista, neka pripazi Lejla, ja bi se plašio da sam ona. A? Pa ono misli što sam ja šmeker, mangup, to, znaš, zato. Pa da se uplašiš, ne bil me kakva zbadla ili nešto. Svaka je čast, bravo, e, ovo je prava. Bravo, Ljuba, mene ne može ni jedna zbariti, samo ti. Iz dana u dan. A? Pa nikad ne mogu bolju naći. 100% slažem se, duša. Evo kaže Easy Loko, pozdravi Lejlu. Volim ga puno. Volim ga. A kaže Mad, Maj Dimax umro u Goldenito jutros. Aha, dobro. Ajde vidimo. Vidimo, znači da pokušamo recimo... Vidi Goldenita, laham, drago, ovo dijete nije normalno. Vi, influencerki jako okay. Popularno. Ljudi, obavezno lajkite video, znači da... Evo. Prati moj Goldija što se oblizuje, bro. Vi, influencerki jako
jako popularan. Kaj bre, ko zna? Ljudi, obavezno lajkite video, znači da pokušamo reći. Evo će ova plava cura više, ovdje će. Koliko lajkova? Čekaj, pa ne znam koliko je. 150.000. Moj gol! Koliko ti je? 50.000. Koliko ti? Koliki ti? Svaki. 80. Koliko je rekao, Simi? Moj gol! Koliko ti je? 50.000 svaki. 85.000 lajkova i nemojte zaboraviti da kliknete crveno dugme subscribe, znači pola vas gleda klipove, nije udarilo subscribe, znači udarite subscribe, bit će jako zanimljivo, znači ljudi, sad ćete ljudi vidjeti, nisi rekao kako smo došli, sad ćete vidjeti na koji način smo došli. Šta se ono čuje? Tancem smo došli, tako da sad ćete vidjeti svu scenu. Brate, kunem ti se majkom, kako... Ja krenu ovdje kokodakat, znači, iz jastrijeba bi se pretvorio u pjetla. Od su ove dvije, kunem ti se majkom. Jastrijeb reba koku. Bravo, kupajte se! Vaj, evo je reč gospoda. Pitali su šta smo poneli da jedemo, znači od hrane šta smo goli jedili. Mogu samo nešto da kažem, ja sam čula da nisu poneli ni s od soka. Nismo. Imaš vodu. Brate, kako krište, šta je ovo? Kako se zove krevet, ja i gol. Ta sam pre. Stvarno pravite. Da, sve. Znači idemo da preživljamo, pravo preživljavanje. Nema znači šatora, nema ništa. A Goldi konta, ja jedva čekam da mrak padne off kamera. Bićeš ti moja. Vijete. Ej, kako će on ja začekat da šputi od uzim. Da. Banger. Djeco, nek vam Goldi bude inspiracija i motivacija. Gledajte, ovakav momak. Ne, kako ovakav momak bari ove trebe na priču. Vjerujte mi. Nije, mi mislite da su one s njim što je poznat. Varate se, nije istina. Goldi je toliko skroman. Ima tu dobru konverzaciju sa ljudima, nisu one s njim zato što on tu pozna, da se razumijemo. Bravo preživljavanje! Naće nekoga ko je poznat. Pavlak je leba, ima i mesa. Tako sam, ja na Goldija ste ugledao. Šta? Ja sam se na Goldija ugledao, rekao, pa sam s tobom počeo se družiti. Česi SFB, brate. Znači, devojke spremaju roštilj. I Rakija, da, Rakiju. Rakija, Kajsija, podrum. A? Dobro, ne moraš s nervozu. Pa lajvam, znači nemoj mi se nikako pričat. Idi u sobu i pričaj tamo. Pa idi u sobu i pričaj. Evo ga krenuo je. Joj, ovo je najgori period, ljudi. Ali si ti skonto namik da to toliko brzo dođe, da čim nestaje dođe. To će Goldi sam. Brat. Ništa ljudi, čujemo se kad stignemo, znači idemo u neku baš opasnu šumu. I ljubim vas, brat. Opasno preživljavanje nas čeka zato što... A? Jel se opet mene obraćaš? Ja što gađu sljedeći put, fantom. A šta ti ja radim? Ali ne obraćam ti se! Pa pričaš u njedra, znači men pričaš. Pričam sa sobom i sa Enom. A naglas razmišljaš. Hoću naglas da pričam. I pusti me. A vidiš da komentaršem video, Bona, ne čujem ništa. Joj, nemoj molim te, hajde lajma. Čere, skuplju od klipa. Znači, ljudi, nevreme kreće uskoro, kroz neki sat, dva, tako da, bit će zanimljivo. Neće za pola sata, za pola sata. Čujemo se. Valjda nećemo... Daj, alo, valjda nećemo umreti zbog njegovog klipa. Slušajte, ja sam smislila, ako umremo, tačnije, ako krenemo da umremo, bacimo prvo kopije, najmanje. Da, opet, neće ti prvijedem. Aj, premo taj tu. Sam ti rekao. Ja sam trebio. Stavim na 20. Nije se mogu gori, golde ni to i ni dvije, jebim ti čamac ovaj. Brko! Prebaci tamo na 15-20 minut kad počne uluja, kad počnu bježat pokaš. Ovo je šta, sad vidite. Hajde, hajde vam. Hajde, samo skači vam, hajde. Skok. Hajde, gol. Kada ova potrije momka pozdravlja... Dobar fazon, ne, dobar fazon, Bogam, dobar fazon. Dobar kontent, dobra ideja. Ja samo imam osjećaj kao da mu je to nampalo dok su jeli na kafi, hajmo ono sad odmah, ništa da nisi pripremio. Dobro, tako i treba spontano, vjerujem. Spontano je najbolje.
Spontano je sve najbolje. Dobro, za... jes kad mi ovako radimo, ali za klip. Ma vjeruj mi, Jacko, ne znaš, spontano je najbolje za klip. Meni je svaki klip spontano. Svaki klip je najbolje spontan. Sve, sve kad je organizovano, to na plastično izgleda, kad se sve ono nešto konta. Ovako kad spontano ide je najbolje. Moram se da skinem sminku, tako da to ide posle make-up rutin. Ponili smo... Šta? U auto da utopljena sa djećeš u drvo. Šta je kakav kukse? Što vrijeđate vi toliko od cure? Jel? Što vrijeđate? U Benger, ja ne sam znači. Kolik je bukvalno ponad jastuk, jedan i četak. Pa dosta mi je poraz. Ja ljudi, znači pola sam jastuk, trenerku gornju majicu da promenim jer već mi ono... Pa nisam nije rekao jastuk. Flešo na Jesse, brate. Pa na čemu ti spavaš, na kamenu kod kuće? Pa nisam rekao, rekli ste ćete vi sve. Čebe, sve, tišina bre tamo. Rekao mi, ja ću, ne brini se, kao imat ćemo šator. Daću ti ja moj jastuk. Kod je žitko? E sad, što se tiče ljudi, stvari koje smo kupili... No palio je nju Simi, a? Ali, ajde, vidimo da smo za njih dve kupili da one... Jel čujete? Znači, sve vas čuju, Lela, šta pričate. Razumiješ šta ti govori? Ne čuju mene, ne čuju klip. O tom ti... O tom ti dušo pričam, o tom ti pričam, ajmo da se svađamo, ljubite brat, o tom ti pričam. Pa idi u sobu i pričaj, dok završim live. Razumiješ, nije bezobrazno. Ne sedio, mi ćemo dostati. Znači, Bola, kupili bela, smo dve kuverte. Stolice, nismo teli četiri namrzno, zato što ćemo se mi svađati. Bez zera. A znam da se čuje, mi ćemo brat, ljubite. Mi ćemo napraviti za nas. Ajde, čak prvo da dogovorimo, gdje ćemo roštiti? Ovdje, ovdje, ovdje može ovdje, tu ćemo roštiti. Ovdje sedi Iva, vada ti, bit će vam. Dobro, Vanja. E, Goldi, ti ja moramo naći gdje ćemo napraviti. Znači, ljudi, bit će zanimljivo, ovdje ćemo staviti neki roštilj. A gdje je ovo, ljudi? Ovo je neđe bliz Novog Sada, jel? A? Vjerovatno je tamo kod njih. Neka Šumadija. Znači, ljudi, prije dva dana je bila oluja, kao što svi znate, i zato je ovo drveće sve popadalo i mi se sad plašamo jer nam svi šalju članke kako će i danas biti ista takva oluja. Da, da. Nije, meni ovdje bolje nego tamo dole. Jeste, jeste, jeste. Evo, našli smo drveće... ovo mesto. Misliš tu, a? Ti si prvi autan. Nisam, a ja ti ne bih spoleti. Nisam, boga mi. Rek sam da će. Nisam ljudi, ono su komarci, ništa. Dobro, pa kao preživljavam. A hoćemo ovdje ili dole, šta mislite? Ovdje je, ovdje je dobro. Ovdje je dobro, ovdje isto postimo zmija. Ajde da glasam. Al čekaj, s one prave, brate, jel namjerno ovako pričaju? Ajde da kriješću, brate, da tako pričaju. Što je ova visoka, jara? Ima dve zmije. Ova visoča od mene. Jes problem od mene biti visoči, jara. Ne, ovdje da pravimo ili dobro. Dobili smo paštete, pavlak i leba. Ajde, Goldi, kaži to. Dobro, spremili su se fino. Nema salame. Gdje je salame? Gdje si salame? Ka nema salame, buk. Ima, zato visočke su hovine. Hovine. Ali vidi, majke... Pa za roštilj, ne, ne, ne. Preživljamo se... Malo ćemo preskakat, kako je. Nije zvajavno. Znači, ljudi, imamo piletinu. Čevapi, pa da, ovo treba, ovo treba ljudi za kis. Mm. Jesu raspali roštilj? Sad, ja gotim Beograd. Nama se žuri. Evo ba, salame, tu je sve ba. Ma ono, paštet. Pa dobro, ti mi upece ribu, ajde. Gdje ćemo jesti se? Ovdje imamo... Ovdje imamo... Ovdje imamo... Ima Goldi počeo da puši cigare. Laže! I svi puše ovdje, Goldi. Nito ljudi, vjerujte mi, tri kutije dnevno, samo neće da... Ono, jer ga djeca prate i to. A Goldi Nito puši cigare, znam ja, sjedio sa mnom. Prošle godine, jel, jes, ne, pretprošle godine, Burazeru, nudio me i to Davdov bijeli, jarane moj. Udara ga frer, uca ga, ma vjeruj mi, dvije kutije puši meni prije. Nemoj, tako, kako nije, požutli mi brkovi, vidiš da farba bradu. Ma presto, ma nije presto, presto nemoj. Vidiš u očima da moj dim, jarane, ušao u podočnjake, koji men. I puši presto. Ne mlati, snošem! Ovdje ćemo ljudi 100 staviti i daj da nađemo mi neke dve stolice. Zakupio pribor. Vaj, ovdje nita ne pušta ovu salamu, brate. Mi preživljamo. Aj, a jel imamo sapu za osanemo ruke? A pošto je tu hleb i mesi se. E, pa baš dobar preživljamo, imamo pičku materinu. Šta ćemo, ajde. Ups, nema štapke. Znaš što je bilo dobro, gdje ćemo da mi napravimo neke stolice? A gdje je za mene nož? Šta kao mi ćemo da se, kad se ti umo... Ja za petak da istvarim. E, jel možemo sljedeći put? Nemoj, šta ćeš? Samo sekund.
Sljedeći put da ja i Biljana organizujemo preživljavanje, jer ste vi nesposobni kao... Ljudi, 80.000 lajkova. Da bi vati u Dunav odmah, kad mi rekao ovo. Au, brate, i oni iskolirali to. Čitao vrijeme će na njih. A dobro vi, kakav ga boš, baca, šta, skida, šta, bace buti, ko je nesposoban. Ja sam ti rekao, haj ti. Evo, stavio! Sam se Vuksa i mene preživljava. Evo genija. Ala, drago. Evo genija. Ajde ti bolje ako znaš. E, kako, ja... Saču! Nema tenzija, brate, nikakvima. Sve je dobro, brate. Mogu biti Vuksa sa njim nije prebim. Jasko! A? Tačnije, svi, jedna glupa informacija, nepotrebna. Upravo sam izvadio i organ iz ormara. Čekaj, brate, čekaj, Lijela. Ti se sad smiješ, sad se svađa sa mnom, sad te maltretiram. Šta ti je lahat? Vidi je ba. Možu se, de Lijela, ti jedna, gledaj iz profila. Jel da ti sestra malo pobudalila? Malo pre se svađa sa mnom, sad se smije, gledaj. Sad svađala s tobom cijelu. Jedeš, šta to, tananhalu, šta jedeš to? Pa čudi me što čokoladu jedeš. Samo ne čokolade jede. Jesse Kuronja! Pozdrav, Sančo, ljubi vas, brat. Sančes, hvala ti, puno spustio si, još si više povećao tenziju. Kuronja, Jesse Dušo, pozdrav, ljubav. Pa dobro, samo ovako otvoriš i kontakt. Evo, vidi kako je fino. Dobro, ajde. Evo Mićo nevinašce ba. Pa zar nis bio nevinašce Mićo ba? Hvala mi Čoni. Ljubite bra. Nisam opravo, pa ješćemo pesak ljudi, jel ste normalni? Ovo je bilo u Kesi. Uživo u Kesi. Evo pođe, jesti bio u Kesi. Gledaj, gledaj. Evo je mlati. Evo je mlati. Tu sam stavila stvari, bravo ja. Kut, imaš na imbe zadnju. Budeš to. Samo ja ću seći hleba. Ne, seći ovim, stani. Pa to mi je za drvo. Ovo je za drvo. Pa ne znam baš da li bi ovo uspeo da ih sežem. Nismo uspeli da kupimo sekiru, jebi. Što mi nisi ja? Oni su nesposobni. Jeste ostario Goldenito preko noći jebe. Ajde čuti malo brate. Baš staro izgleda Goldenito. Evo ovako ljudi, znači prvi obrok će nam biti, znači pavlaka, pašteta i lep. Što ti napadao s mom početu vrijeme? Ne napadao ga Jarane nikako, nego kažem Jarane ostario, šta sam loše rekao što je ostario? Što će ti upadat sad narko? Napadaš čovjek početu vrijeme. Što? Čekaj prvo da nađemo dvije stolice, ajde da nađemo neku stolicu. A šta će nam vegeta? Ja imam, ti se stavljaš. To je za kasnije. Da postavim hleb, naravno. Ja ću udiš, Gigi. Ja sam se spet. Ja ću da meditiram. Sedi. Ako hoćeš, imat ćemo. Ne ostavljamo neki čovjek. Ja ću vam servirati, ajde. Ja ću. Znači, ljudi, gobi... nego ti šmi. E, ljudi, znači, gleda nas prema... Vidi ovo! E, ljudi, znači, gleda nas prema... Ona bi vaspitno dobila musafani. Et, musafani. Što je vredno? E, ljudi, znači, gleda nas prema... Znate li vi da meni ništa gore nema kad me neko ovako po glavi udari? I to ne valja. Ne, ozbiljno, to su meni stari ljudi, moji govorka. Ne valja nam, tu nema na fake kad te neko tako razumiješ udari. Al, majke mi moje. Jaj, kako bi ti gurnuo komplet salamu u usta. Sendiće, vidimo. Goldenita će nam reći da je sendiće. A? Ništa nastavio, ništa nastavio, rezaj. A dobro, klip se snima i možda je Goldenita muško. Možda je iza kamere, iza kamere. A da se nije live, jel? Sad ćemo jedan klip, jel? To je to vas snima. Ne znam, pa ja sam lijepo rekla ja. Evo ga, banger, pa tako ide banger. Ovako ide banger, ti nikad nisi jela ovaj radnički. Bravo, Goldi. Nisam radnik. Joj, sad bi ja ovo mogu, ovo je, Ja sam razmačan. Još stavi, još stavi. Jel nismo ovaj hleb u pesu? Nije boga, mi nismo, rekao bi ti iskreno. Ljudi, znači, krećemo. Čekam da svi... Pa čekaj, jel imamo ovdje neki... Uzmite pavlake malo. Majoneze, malo. Pavlaka i pašteta, to su najjače kombinacije. Kad smo bili mali. Nikad nisi jela paštetu.
Ne, jela sam paštetu, ali nisam pavlaku kombinaciju. Paštetu. Veruj mi da je najbolja kombinacija, stavi pavlaku paštetu. Da sam vajkrem onaj. Paštetu, brate, udaru. Jo, ja sam se ja pucao. Ajde, pošto nemam pravo izbora ovdje, bih hejter. To je namik, ono kad se jaja pravi, sveća sam i žuti pavlaka, mali. Jo, jest. Najbolje pavlake bile. A ne, ja ništa ukuste. Jest targeta štetna, ali buraz, ukusno. Moj život. Ljudi, ajde da vidimo kako se... Vrat, malo. Neću da gače, nije ne gledam. Ne. Pozdrav, Džema, Jocke, Bujane. E, ne volite kad nekada... Idiota. Znači, nemam veze ako je sve. Opera has recovered. Ma mislim, ne... Sad u restoranu da mi mljaska, ali ovdje možda... Propustim. Pa i tu. Pa i to, pa i to. Evo, poslije ja pojel. Prvo imam manu, znači da se neće da seća hleb. Aj, bacim, to se zove zidarski, ukucaj na internetu zidarski sandvič. Pa ko ti je tražio? To tako treba. A što niste kupili stvarno nikakvu salamu? Evo, dobit će suši, sigurno tu. Što toliko ba hejtate, Mugsba? Pa išli su ljudi predživljavat s njima. Ja ne mogu da vjerujem koliko su ovi moji hejteri. Šta pita ona, šta govori? Ja ne mogu da vjerujem ljudima. Pa ono ću utisamo i smješka se. Baš mi. Evo, pojedi. Ajde da vidimo možda... Ljudi, ja moram još jedan sandvič glasa, stvarno. Ne. Sutra ujutro. Jedino čudi da još nije krenulo nevreme, mislim, ja sam presrećna. Fajno, ne voj... Futaš, kajde. Uzmi vera. Nije futa. Lak, lepe moje, ha? Jo, ide, dige, dage. Kida. Mogu li jedno? Uzmi dva za sreću. Dobre, kako je moj gačan kad se sjetim za novu godinu. Uzeli mi 3 kile pečence, oliko ja. E, kad se po ušima krenuo udarat, ja rane vako, sve pečencom se po ušima udara. Ja sam sad mogu smijat, Allahu dragi. Kutuške, može biti samo kupus. Ajde! Ne, nije mi se pomiriši. Jo, Enko, moj Enko. Pa i baš hoću, zato što sam shvatila da će ostati gladna jer vi jedete ko sumanoti. Znači za nekih tek sat dva pravimo roštilj. Da ti dam dva odmah. Za imaš. Sat dva, jedan je zato se... Dobro. Vrti još dva... Ljudi, znači pogledajte, rakija se hladi. Ej, Goldi. Joj, jel me muljira, jeste gledali brata, jel vedna? Joj, jel me muljše, jel me muljira, stavi ovu mulj ušu. Umulje ušu, koranem. Ono je najjači čovjek ikad, ljudi, ja mu vrištim od smijeha, lavan. Odi jebote u belim patikama sam. Tu nije se lijeo svinjetnu, nisam, brate, ali u Gradcu sam prije možda 8-9 godina slučajan. Mislim, ono, picu pojao čitavu i kasnije mi ono te konoba rekao da je ono sa svinjetnom bilo. Ali nisam, ne jedem. Dobra. Dobra. Go čovjek ti se vidio. Ne, se resi. Ljudi, tu je rakija. Sad ćemo malo popiti rakije. Jeste vidli, brata. Onda polako treba da pravimo vatru. Ali me šnjurka, jes. Ovo rozno i belo. Doktor. Bacit ću ovdje malo da... Ja ću baciti tamo, nadam se da nam neće doći... Pa nadam se, draga, da nam neće doći životinje dok spavimo. Pa bacite. Šta loše vam je ovo, a? Tebi, Goldi. Pa nekako ja sam mi je pojesna. Onako previše belo. Čak ljudi da probamo ovo samo. Ja ga ću baciti daleko. Mrate, sve ti ispada iz usta. Okej, samo što slanije malo. Neke ribiske. A što sad isprobavaš, izvini? Pa da vidim. Dalje ovo. Ti dalje isprobavaš? Da. Pa ti u stvari si mnogo gladan. Nego se foliraš ovdje da isprobavaš. Kida, brate. Nego ste vi navikli na šta. Znači ljudi, gotovo je, mislim, ja i Goldi smo jeli. Hladila. Prvo... Nije bogat. Ne sprdati. A samo nešto da vam... Nećemo ni si od drveta pre... Šator, naprijed ćemo od drveta... Joj, Simi, možemo mi rakije popit kad smo ovdje bili, ide rakiješina. Krevet, veruj mi. Jako si ga ti forsirao. Ja ga forsirao. A ti daj. A slušaj ovo, došao ti brate, kad sam snimao klip ono sa Valentinom, znaš, u Brajlovića. Mm. I došao mu prijatelj, ovaj Valentina i meni ostalo. Ja ono ozbiljio se, rekao Burazor, rekao, donio nam isto rakiju, rekao vidiš onaj tu kafu, zrno kafe to. Ja rekao, slušaj me, stavi. Rekao, znaš kako te pukne, tri put više te pukne, a čovjek stari, razumiješ. Ja mislim ono, skonto me da se zezam. Ja sokren, čovjek krenuo staviti kafu u rakiju.
Reku, šalim se, ba, nije, gospodine, nije, nije. On gleda u mene, jesi lud ti, ba. To sam ja i Simiju, kaže, samo ljudi, mi smo, koliko smo mi onda rakije popli, ja se nešćam. Ja sam se napio tu noć, bio, ouu. Ha, niste kupili viski. Koji viski pijemo rakiju? Niste kupili viski. Dobro je te rakije. Eno, Goldi, napio se. Moram. A čačkalice? A neće. Koja čačkalice? Pa dobila činika. Zvuk i nokat imaš, ajde. I rakiju i kafu smo pili, jes, brate. Tu noć si razbio glavu čašom. Glavu čašom. Nisam, ba, nisam tu noć. Nisam, ja. To je visoko bilo, brate. Nada, svi neks. Ko neksira, nećemo treći. Nuni razbio, samo kad je prijezan. Jest. Eto, Bog da pijan razmije. Ovo se zna kontrol sad. Da. Ljudi, a ko rekao? Lagani eks. Nije, nije, nije mnogo slatka rakija, ali prelepa je. Ja nisam pio alkohol. Ajmo! Ali ovo je umijeće, brate. Mislim, nastavit ćemo gledat. Ja kažem, svaka mu čast. Baš kvalitetan kontent. Da ti, brate, za klip od sat i 12 jarane imaš ovoliko pregleda, bura, svaka mu čast. Ne. Si mi ubija, brate. Dobar eks. Šta, gadno baš? Šta je, Luka? Pa ćeš sipati vode. A, peče mi jezik. Ne, joj, nikom pile nisu jadne. Prvi put probaju, joj. Daj, vode sipaj, vode u novu čašu, brate. Okej. Okay. Aj, drži. E, možda se čak spavljati. Ne, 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 bože. Daj sipaj vode. Ovo, a viski da je kupio, išlo bi, znaš. Ali, a ide, ja. Viski, brate. Ide, je duca. Ide, duca. Hayat Medina, need vid kor pukcaj. Malo. Jesi u boost. Aj, lepo, ponoši se. Golden Fair. Oh, banger, banger. Niko neće da mi sipa, niko neće da mi sipa. Pa to sam sebi tela. Jeli, jeste za... Izgrozila. Dobre. Pravo tamo, onaj deo... Javili su ljudi bukvalno na vesima da će biti opasno u lučnom preživati. Ne znam. Kada voda? Zašto to radiš? Nisam ja. Ti si stvarno bezobrazan. Šta je ovo? Aj ti, a gdje ću, ne mogu mi sada, ja sam ispoštao jednu čašu. Pa... Supi. Ali je velik. Ajde da stavimo u brinu roštiju. E, slušajte. Evo kiš. Kako grmin, da. Da, kreće grmin, svi su oni plaši, ja ne znam zašto. Pogledajte. Baca. Nisu ništa, čovječe. Kako se zove? Iako ljudi, stvarno, već je počelo da grmi. Vrato, vrat sam, vidiš kako. Šta? Da, jes. Reži ove, kad drva ova reži. Jes. Hoćemo ovdje rošnje. Ovdje ćemo. I sad ja kao veselim se ovdje. Jebote što. Neće ništa, verujem, znam ja. Aj la, Jesse. Ajde da napravimo rošnje, ne padne kiša. E, ali ovo je jako visoko drvo. Kako ovo dobro ispalo, brate, ala. Znaš kako je mrogao grom puknut, jarane, ne do Bog, jer drvo je to. Ja što radim. Ja oblačim duk sjeko se puknut. Jeste gledao video, ovaj? Ne. Tako ćeš te biti. Ljudi, znači dok ne padne kiša da napravimo vatricu. A vidi ga u ruci, drži ono, a sve rukama. Aha, pa to ti kaže, to me gleda. Izvrno, rekao još 10 mjeseci da pošli. Nož, ima zlomi ruk. Za ovaj mini val. Šta, Goldi? A da ugasimo telefone, znate da to može? Da, to je hiruraciju. Šta? Telefone, znate da to može? Da, to je hiruraciju. A šta? Ako te mama bude zvala? Letka, neće. Letka moja mala. Ljudi! Za lajkuću video, stvarno radimo. Evo vidite. Ovo, brate. Ljudi, znači, kako se zove... A znači, ljudi, mislite da sam gledao stara? Ne, nisi bez seksa. Ljudi, znači, slušajte ovako. Ja i Goldi pravimo vatru, njih dve idu u ovaj šator. Njivo. Što prije da napravimo. Jer treba još. Ajde, uskoro, vero, pustite se. Gore, zato što patemo na onaj ravnici. To dosta stvari gore. A dobar video, dobar video, pravo. Nije pravi, to kad nećeš moći da upališ vatru. Ako zvonu upalit će vagano. Čemu vređen, sad te uvredio. Mentolu, idemo tamo da pravimo roštilje. Ljud, ponašanja, loše grazor. Stvarno, mislim, po ne znam, ali baš. Simi i Goldi su institucije što se tiče ponašanja za nas prav njih dvije. Majke moj, baš ponašanje, buraz. Ali ja sam ponjela što sam mogla i krećem. Treba nam još grančica. Ova i ole mala, ali ova plava je rana. Tako da treba što prije da napravimo neku ono vatricu, da napravimo neki ovaj roštilj. Baš ponašanje. Evo ljudi, žica. Evo ga.
Ne, odmah ide žica. Na kocki. Staj mi ovaj gang vam. Ma ništa vić. Ljudi, svaki čas treba da ćemo najopasnije. Šta je, Vajara? Stavimo piletine. Ne još. Ne, ajde, sebi ćemo dobro reći. Ma ono što sjelo, ono evo, to je to i mi bilo. Što manje dijelove? Vić. Što pre, kako se zove? Ovo je najopasnije. Ništa vi to jeo nisi. Možda je ovo najteže. Znači, jebi ga, ipak smo mi možda i one da probaj da napravi će ovakve. Će nam sigurno još neki grančicu više ovako. Mirilo što nam... Ajk, to je video, znači ovo je... Iako je rizično. A brat, to mažic stavio. Sve što je dobro. I bacaj s požice. Ovaj, vidi ovo. Ovo je grančica, brate. To za 3 sekunde izgori jebote. Seka bi ovdje raspalio nju. I jasko. Treba. Ja medim. Mi prvo iskopali jednu rupu, onda ono... Ja sam mnogo plašen grmljivo. Lesne i ne gledam ništa. Jednoj strani, ispod sača, na drugoj vama. Da, ja sam mnogo plašen inače. Krenula smo sada do tog mesta. Znači, da, ovdje su već gromovi već udarali, jer je ovdje već popadalo nešto. Ovo? Ima priča. Slušajte, ne, ozbiljno sad, ne zajebavamo se. Stvarno umiramo. Mi smo sad došli... Pa ja im ponela ovo meso. Na ovo čisto. Aj. Da vidimo oni dole prave vatru, oni meso gore ponije. Na super kampu. Kropka jebo, draga. Draga u to. Hialoruluron. Za nas petro, to je za nas dve samo. Idemo mojim ovim. Ašli. Plašim, brate, da su oni normalni. Kako ne žele da nas vrata. Dobro, dobro, ovo je rizik, brate, bogam da ovako ideš na drme ovim da i grbljama i ovo sve, brate. Ovdje neće bukvalno biti ništa. Svaka im čast svima, bogam. A jeste, sigurno će ovo da... Mi smo ljudi bukvalno pobegli od Oluje i lošeg vremena. Da, svuda oko neće biti one. Sedi, slobodno, sedi, bre, ajde. Mogu, Vanja je gore sramo. Ljudi, znači, vidite vatra ispod se. Prizivanje, vidiš kako. Drago mi je što pada kiša, neće biti komaraca. Ne dobra, ćeš tako treba. Hvala. Ajde. Misliš? Da ne razmi. Ajde, neće, neće. Dobri su gromovi. Vi ste uspeli da zapalite vatra. Evo, kreće vatra, ajde. Ofarbaj, lepo me ofarbaj. Mi smo alfa. Slušaj. Ja ovo ne privlačim. Ne privlači nekakve ambicije. Slušaj, nemoj mi čelo. Nis kaže ponio u tank. Tam bici. Nemoj mi čelo i to. Požuri dok ne krene kiša. Ej, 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 alo vidi bol. Aj, vidjet ćemo čiji bolji flow. Gdje god banemo, tu napravimo show. Dobar stoj. Ja, on uzio farbu za... Dobar si. Prikjera. Zidove. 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 Ljudi, jel mi dobro stoji? Ha? Kako je? Ljudi, ali malo mi hajpujete, dobro? Ma ne znaš ti. Prelepsi. Joo, malo sam ti počela. Ovo je svi se plašili. Ja bih još hvala. Neću ispod drveta da bude. U kiši, to je jedina osoba. Evo kiši, ala. Šta se plašite toliko? Ajde, Goldi, traži grančice, brate, treba da jedemo čoveče. Znači, ljudi, mi ovdje trebamo ostati sad i nekih... Uhodite se za brojanje. Aj, juj, snimi ove oblake, ovo je strašno. Sad je bilo okej, okay. Sad si se usra, jeli? Jeli? Kod mene 8 stepeni je. Evo ću da vas primim pasulja. A jebo. Šta bolan? 8 stepeni, a izvadio i organ sebi. I ja je upustio grijanje. U Njemačku 8 stepeni. Jebo te, konte, jebo. Kod nas je 14, vrati. Ovo ste pasulja? Dobro, je sladno danas, ja izašao, brate, nisam znao kako je, šta je, ja u šorcu i majici, brate, izašao. Šta je rekao ovo, Allahu, dragi. Ma danima već nema, ovdje led juče, od kad tamo. Najbolje treba da ga nađemo pre nego što počne nevreme. Pa nađite vi. Pa mi smo našli. Vidiš da ja pravim roštilje. Oni nas nisu našli, oni su na bookingu našli. Ljudi, znači ja ovdje pravim roštilje, oni tu nešto krvače, znači ovdje. U Sloveniji 11. Mostar snijeg počeo, jajet. Ovdje mora da napravimo da bi jeli, vi i nađete neko mjesto. I ovdje će nam biti mokro, pomerite i kod nas 10 snjupljiva, a ubra. Oni ništa ne razmišljaju. Spor... No, te ovo, ja brate, da ovo je sad strašno. Dobra im vatra. Samo snimu džita. Znamo. Mm. A ubrate moj, vidi ovo. Da, a gledaj sad kako po, diže vjetar se polova. Dobro, ba stani Jasko, šta likaš, jeran? Imaj oblike, nemaj. Eto Jaska, jeste vidjeli ovog, ne dam da uživam u klipu. Neću še ni gledat klip. Nemoj, moj. Tu, tu. Čekaj, kaži sve do kraja sad biti.
mi dobro zoblat. Mi ćemo umreti. O Bož, umrećemo! Daj da popijem rakije, bit će brzo. Ajde da se pomerimo od ovog drveta, molim vas. Ljudi, znači da, moramo naći neko dobro mesto. Pogledajte kako se brzo oblaci pomeraju. Jako Marko Filipović. Kako da jedemo? Nećemo. Ljudi, ipak smo odlučili da se sad sklonimo, jer oluje, verovatno će trajati 20-30 minuta i onda bolje da ne primimo sad roštilj, nego da se sklonimo da nađemo neko dobro mesto. Realno, kasnije ćemo jesti, a? Ne, ja bi baš sada jedem. Ona bi sada jede. Uglej kako idu pod lobu tu. Au, brate. Bože moj. Stio, stio. Pa idemo od ovog drveta, baš će drvo. Bi voda mogla odnijet, brate. Joho, brate. Ovi vam, ovi vam. Joj, panik. Ovaj brat snima. Ćemo umreti. Valjda nećemo. Ovo je najstrašnija scena koju sam ja u životu doživio, čisto da znači. Au. Au, brate mo. Najgori danas mi izabili za snimu. Najgori. Mi nismo normalni. Svaka im čast. Ne, stvarno, ovo je jarane. Pa da, evo. Jebi, ovo je prešinavanje. Nisam ja ovo vidio. Mi nismo normalni, brate, majke. Mi smo najviše. Gde su oni, brate, da ćemo umreti? Zašto idemo na otvoreno, brate? Da se idemo otvoreno. Ha! Au, brate, mi. Ali je duca. Joj. Au, burazeru. Jebo te klip. Simi, jebo te klip. Ođe niš, brate, gledaj obu, jaran. Ne to bu. Kako do nje? Ima put, aj vam. Zaključano, brate. Tu struje i metal, najbolje je za dronovi. Gdje se prepao mali, vidi gdje se prepao. A dobro, mu svi bi se prepao, realno, brate, ovo nije zajebancija. Ne, ne, ne. Ovo nije zajebancija. Ovo nije zajebancija. A lahko je pričat, bura, sad s ovog mjesta, nemojte srat bezi, brate. Da smo vamo drugoj, nemojte zajebavat, brate. Jesmo stari, jesmo sve, ali opet, jarane, nije sve jedno, čovjek. Prijavku, Bear Grylls napravim. Gledaj ti ovo, bolan, jesi lud, brate. Ano? A ovo, jarane, šta je ovo, jarane? To je najjače ovo 20 desnih gdje su. Gledaj ba ovo, buraz. Ljudi, vi niste svesni šta je ovo. Ovo je najveći kaos. Evo, opušta. Brate, on nema i džeda se skloni, buraz. Gledaj ti ovo. Jel mo... Ah, ti majke, gledaj. Umrećemo bez veze, kaže svi mi. Gdje što toga Bog vas pomogu? Da. Ne možda se uđi, možda. Joj, tu je radijacija. Brate. Alo! Tu smo! Ja sam se, znači, uzela se, ljudi moj. Ja sam padala do glasa. Mi smo najveći debili s novora. Meni kačket odletao. Da. Ne, ti si retardio, samo kuća se sruši. Na što ličimo, ovo sami? Ajde da se pokrijemo ovom vrećom i zatvorimo oči.
meni je baš bila smrt. Pa će na oblak od jednog. Pade mrak, buraš. Da, meni je isto da drvo ne pade na nekoga. Inače ovako ti bi... Jedino što će ostati mokar cijelu noć. Ajde, dođete ovdje da se pribijemo. A letkama. Kada bi se pribila? Ovo je metalno. Ovo je metalno, ljudi. Ne znam, možda ima struje, ne znam što je ono. Unutra ima struje! Ima struje. Skuvere! Skuvere! Bukvalno, moramo... Koliko si ja trećim? Šta je najbitnije reći? Lajkujte video. Ne, mani se lajka sad. Ajde, što govorimo šta je najbolje. Ali sad što je najgore, dok ovo ne prođe, ne možeš ništa. Ne možemo nigde ići, kapiraš? Mi nemamo ni kola, ljudi, mi smo odnosi čar. A šta je s čamcem na rane? Jel ga, ga zakaču, zavezam? A ne, odršao onaj čovjek. On će a, oni ih dovuku, ahahaha, ne znam. Pa da. Ali nećemo, nećemo moći ovdje cijelo naš. Da, ćemo samo da stane. Ali šta ti ovako možemo? Au, brate moj, dobri, jara. Ja. Gledaj ovo. E, kamera se neće koliko puši. Ovo je struja, ovo je struja. Ja se mnogo plažim, ne znam gdje da se stavljam. Reća, pa mu je dobra ovako kamera. Ovo te vi zastali, ja ne prestruje nekakve. Svi mi ga smali. Ovdje je bandera, ovdje je jedina bandera, ljudi. E, ali ljudike, u klipu misliti da smo mi u green screenu i da se mi zajebavamo, ljudi. Uzdrali, to se ovo je realno. Pozdrav Marconi. Ja ne bi išao tamo kod reća, svi mi. Ljudi, stavo, ja tu vidim. To što nosi, gledaj ovo. Bože, pomozi nam, Bože. Aj, Bože, samo jedan. Pomozi nam, pomozi nam. Dođi vam, ajde. Ajde, chill. Sve će biti okej. Okay. Karo, smisa, prvi najgori dan da snimamo, majte. A ja u sebi gori meselatu, meselama, lekare su. Ali ovo je najbolji vid. Kad vamo vidim da sjevne. Vratim se ovdje, hvatat ću vam papuru od svijeta. Šta mi je ovo bilo? Prvi dan on je oluje ili? Ja, valjda, ne znam. A, pa, valjda nisu ni znali, znam ono... Pa znao, on je znao i on na početku ide kaže, rekli su da će biti. Jeste, ali vidi ovo, da. Jer vidiš da su išli dugore drva već srušene nekako. Vidi. Ova duša, sam još ona prepala. Znači neće, brate, ma, jer ona je potrita. Ona je haman gola, ona se smrze i trese se. Kod je alaham, tra. Ajde, tamo, kod drveća, nemoj mi pored bandere. Nemoj kod drveća, brate. Znači, oni kod drveća, nemoj mi kod drveća. Kamerman, ja vidiš debla, složena. Ajde, se legnemo kod debla, razumeš me? Vidim debla složena. Da. Samo neka, majka. Ne može udariti. Evo ti to djevo da... Ajde, pustamo kodinit, ajde! Ne, šta ja da odgovaram? Znači, nemoj da se složimo, jer ovdje sigurno imamo struje. Pomozi, pomozi mi, molim! Nemoj se, ajde! Pa neću pre sebe, bre, su jebi sebe! Ajmo negde, brat, ja se, brate, nije mi dobro. Ajmo! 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 Ko iz one serije, oni kad idu u tornada, ona... Lela, samo tiše, molim vas, Lela, tiše. Tata! Sastav se neboj zemlje. Aman, brat. Brat, ovo nije za jebancija, buraz. Gledaj, gledaj, drveća. Nis... Uuu, brate, ja nisam znao ovo da je ovako ovoga. Bilo. Bukvalno je prošlo 15 minuta. Mi ko... Kako tebi kosta tako tu ovo? Još na otvorenom, jer gledam. Baš. Da, e, ali ovo je happy end horror film. I ostalo da nas ne ubije nešto. Če, gledaj, happy end. Horror film. Ajde, udari vamo kroz me! Ovo, ti možeš uvati, ja, bar. Aaaa! Je platio. A se dobi li... Svanja već to pišu. Šta ćeš ti u životu? Prizivaš promove, ti retardiram. Sam se ja sam već, stvarno. Samo se platio. E, to radi radi lajkova. Radi radi lajkova, želi da mi umremo, je vidiš šta radi?
Ali dobro, ajte te video. Nadam se. Evo ljudi, smirilo se, hvala Bogu. Top je. Znači nema čak ni kiše, ljudi. Ne, šalim se, nema kiše, nema grmljavine. Tam su pred nekakvi retetivu raba. Ajde. Meni se ljudi osušila kosa čak zbog kiše što nema. Kamerman, preživeli, preživeli. Fiksi, kako ti bilo? Dobro mi je, ne mogu da gledam. Ja delam suvo, ali... Ti deluješ toliko dobro, valjda. Ajde vamo. Ej, a čemu bre, bolje da svi odemo. Ne, čudo što ovo drveće povaljalo. A u, brate. Oni su imali sreće, dobre. Vaš jara. Klip lajkujte, sad stvarno ovo zaslužuje. Iskreno strašno. 6 ili 7 od 10, nije 10. Ja jedno čekam da gledam ove klipe. Nije 10 snimka. Moramo ići na nešto još gore. Ako bi se mog svoje napiše ovde, sve bi zajedno bio. Možda bi. Jedne strane pa zrutu. I sad ti sad da ti si stara. Ljudi, nismo vidjeli putić, kao što možete vidjeti, bukvalno ima tačno ovde kako su drugi ljudi kročili, znači stvarno i drugi su nekad preživljavali 100% ili su problemi. Čebe! Ljudi, ja idem prvi kroz ovo. Šta je na me? Šta bi? Šta je na Amik, alo? Čekaj, tamo je nešto radi. Lopovi nešto, šta je? Uzeo je kutiju. Ako bio u haustoru, misli Lela da nije komšinca. O pola dva. Gdje? Jesi to kupio kutiju, vidim. A? Kupio kutiju za CS, vidim. Ja! Skino. A? Ne deri se niko. Ovdje odradio sam unboxing. Factory New Star Trek. Igla, dobio brat igla. Jebi ga. Moramo imati kutije. Mora biti spremna. Mora i kutije biti spremne, ljudi. To je, ko je poslao kutiju? Uuu, 27. P250, yes, yes, my. P250.
Speed 50. Vide moje, dobri. Znaš kako loše vam ovi. Dobro iđeš na bilo. Gle ovo, brate moj. I evo ga ljudi, mjesto gdje smo mi započeli sve, a znao sam da te rakija, tu je rakija, ljudi moji, samo da je to meso još, molim te da je to meso, čekaj, znači tu je rakija dobro. Gle, ovo kruk poks, sve poks. Pa nemaj on ništa više, brate. Sve je pokislo, sve je otišlo. Znači ljudi, ovdje smo bili, evo vidite, stolica jedna je tu, sad gdje je druga stolica, ovdje smo Biljane i ja se jako uplašili bili, ona se jako plašila. Ali ovo sve ostalo i pavlak i sve, ovo drvo, dobro je, to što ja sam reći, nažalost, slučajno sve. Au, brate moj, on su dobre sreće ima ljudi. Pa ja što je brate. Boga. Hvala Bogu, Jarane, vi... ali ovo je... Evo, se sjećate kovi Survivora kad se vrate u kampu. Ovo ima rakije, sad će se zagrijati. Ne da kaže čovjek unboxing. Gledaj ti ovo, brate moj dran. Brat ćemo ja prijeti na taj put. Svaka im čas ovaj put, boga. Upgrade jasko, jel? Ja, ja, rad ćemo upgrade. Bila sa likom koji je kriminalac. Ne bih, ne bih. Ne, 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 slušaj do ovu situaciju, ti ne znači si se već zaljubila i sve to i on ti kaže onda čime se bavi. Ostala bi. Saznam. Pa da, verovatno, verovatno bi ostala, ali bi bila kao, pusti me, hoću da idem. Znaš ko na sceni svi da, pa te oko. Pitanje za... Koji ti je najstariji dačko s kojim si bila? 93. Četrs godina! Čuj si mi ja što me proziva, kada 14 godina? 13 nije naš problem. Pa dobro, zaista sam... Sa 13 godina sam mnogima tata na YouTube. Jaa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 a
kažem, ja neću sad. Bravo. Komšija, hvala na jednom euru. Ljubite, brat. What the co- Nemam live scene, nemam... It's a remix and I'm coming... What the fuck the DJs are... I'm a baby girl. Evo te konce, ajmo baby girl. Kako?